sveta ni planete gde ne može stići dete, jer sve dečje staze vode od igre do slobode. Nema sveta ni planete gde ne može stići dete, jer sve dečje staze vode od igre do slobode. Cveće je ukras bašte, leptir je ukras cveta. Mama je imala 7 kesica šlaga. Juče je u prodavnici kupila još 2. Koliko sada mama ima kesica šlaga? Deca puna mašte, deca su ukras sveta. Lepe pesme, tihe tajne, sve ljubavi dečje sjajne, neka planu, nek se rode od igre do slobode. Lepe pesme, tihe tajne, sve ljubavi dečje sjajne, neka planu, nek se rode od igre do slobode. Proveri da li to. Uj, meni je bebe. I meni. Yes. Petice. Dobro. Ajde ti tamo. 1, 5. Ja mogu ja. Posle. Ti si bio? Tamo. Ja sam. Ajde, kaži koji broj da imaš. Ovdje mi je 3. A dole da dobiješ koliko? 9. Koliko treba da Ja dodaš? znam. Od 3 do 9. 4. Čekaj, izračunam. 5. Proveri da li je tako. Dobio sam 6. Pa ja sam. Znači pogrešila. Pa ponovim. Znači... Jedan plus neki broj da je onako 8. To je to? Bravo. Ajde, ja nisam dobila pravo da bude 4. 0. Bravo. Ajde. 1 plus neki broj da je jednako 3. 2. Da je 1. 2. Jeste. Ajde, Luka. Ne, 4 plus 10. 4 plus neki broj da dobiješ 10. Koliko treba da dodaš? Imaš 4 da bi imao 10, dobio 10. Bravo, odlično, proveri. Jeste. Ima još neko? Vi se
svači. Jedino su šestica i devetka bile najbolji prijatelji i ovog puta glasno i veselo su pevali. Mi smo Robin Hood i John, veseli drugari. Mi smo Robin Hood i John, veseli drugari. Ovdje si šestica, ja plus ja, jednako je ti, a tu si ti devetka. Ja puta ja, jednako je ti. Šestica, ajde tu bi malo na trepavice da im pokažemo da smo blizanci. Wow! Nisu šestica. Nikola sada, 10, uzmi. 7, nije, vrati na isto mesto. Sad je pamti da je koja je. 7. Evo Jana, super, tako je zapamtila da je. To je poen za tebe, drži karte kod sebe. To je poen za tebe. Anđela. Gde beš osmica, gde vrati malo pre? Ja znam. Ja isto znam. Sama će. Nije. Vrati, ajde dalje. Samo ja navodio da je. Koriste. 9. Joj. Ja. Čudi, nisi ti na redu. Ne. 10.